Viki, dobro, što je tebi? O Bože, ali konačno imamo dokaz da je luda. Cure, sve vas čujem. Mislim, ne vidim vas, to je istina. Pa što vježbaš neku novu disciplinu? Brankeci, ti si tu. Daj mi neki signal da se ne zaletim u tebe. Ma ne boj se, već ću ja tebe nekako izbjeći. Ima ozlijeđenih? A da ti skineš taj povez, ha? Ne mogu, vježbam. A što vježbaš? Imam spoj. Znate kak se to kaže? Spoj na slijepo. Viki, ne možeš ti biti slijepa da bi imala spoj na slijepo. A da? Pa da. Pa fakat. Dan je. Dobro, daj mi reci, kakav sad spoj na slijepo? Upoznala sam lika preko interneta. Ali Viki, ako ga nisi vidjela, nisi ga ni upoznala. Ali ću to učiniti večeras. Spoj na slijepo je najveća glupost. Ajme, majko mila, nadam se da to nisi ti. Koji? Pa taj s kojim ću se naći večeras. Vjeruj mi da nisam. Ok, hvala Bogu. Onda mogu ići. Cure, što mislite? Ja ćemo se svidjeti moja haljenica? Pa, važno je da mu se svidiš ti, a haljinicu može lako skinuti. Da. Isuse, ne mogu ići u ovoj haljini. Zašto? Šta sad ne valja? Pa daj, pogledaj mrljetinu, ej. Kak to nisam vidjela? Nisi to vidjela zato što si imala povez na očima. Čuj, grof, a ti stvarno misliš da bi to išlo? Sve ovisi o vama. Vi probijate led, zato se potrudite, brat. Ček, grof, šta ako led pukne? Ništa, onda ću znat koga ću potopiti. Jel to, grof moj? A, srećo, ono ti je sredstvo odlično. Super. Eto, baš mi je drago. Je, Evo. u trenu mu je skinilo onu fleku od kečapa s urini gaća. Odmah. Ma Lili, pa mislim, pa ni to bila neka fleka, ne? Ne, nije, kada je ti pereš. 10 godina ja nju pere, Jure moj. 10 godina. Aj Bog, bravo, hvala ti. Evo, ovo vam je najbolja preporuka, znaš. Ja sad idem, a vi pamet u glavu i dajte sve od sebe. Ajde. Grof, daj molim, pa znaš, mislim, pa znaš da nema frke, Stari, pa znaš da bomo poginuli zbog toga, ne? Poginut ćete vi ako ovo sve ne prodate, ste čuli? Aj Bog. Ajde, Bog, grof, Bog. Čuj, nego Ferdo, a kako bomo mi podijelili posao? Pa kje se s tim opterećuješ, Jure? Ti čupavaš babe kuš, a ja im uvaljujem klimaks. Ček. Ferdo, a zakaj ja čupavam babe? Jo, kje si ti smešan, Jura? Pa zato jer imaš takvu facu, kuš. Babe padaju na tvoju facu. Kaj, misliš? Je, pa daj se pogledaj doma. Cure, kak da ja sad ovo skinem? Ja bi krenula polako od naramenica i... Pa dobro, Angie, stvarno. A to ti je znak da ne trebaš ići na spoj. Joj, ti šuti kak si mi pametan. Joj, pa kad bi ljudi bolje čitali znakove oko sebe, sve bi im bilo lakše. Da. Vidiš. Tebi za inat ja ću sad baš otići na taj spoj. Jesi me razumio? Meni za inat, baš me briga. Cure, kaj da radim s haljinom? Pa uzmi neku drugu haljinu. Evo, možeš uzeti neku moju, možeš uzeti neku Angie-nu. Ali kak vi ne razumijete? Meni treba ova haljina. Zašto? Zašto je to moja sretna haljina? Ma da. Da. Ja sam u njoj pobjegla s vjenčanja. Ma daj ne izmišljaj. Ček, ti si pobjegla s vjenčanja. Pa ozbiljno vam kažem. Sa sestričninom. Ovo sakrijem gdje da ovo... Ti si grof! Da znaš da sam, znal da si ti. Pa što si dolazio kad si znao? Moram baciti ovo cvijeće. Što? Pa suho je, čovječe. Pa nema veze, ja volim suho koma, šta ti je? Od kad ti voliš suho cvijeće, suho voće, suho mesna? Ma obožavam, sve suho. Pa daj, nemoj pričati. Ostaje to. Pa čovječe, kaj si ti tak nervozan? Ok, koma, evo, tebi ću reći, ali ti ne smiješ nikom drugom. Nikom drugom? Ni babićki. Kaj? Zakuni se. Evo, kunem se, časna penzionerska. Pa kaj sad ovo, pa si rekla da voliš ovo cvijeće? Mrzim ga. Koma, pogledaj ovo. Kaj to?
To ti je formula, Koma. Kakav formula? Kakav formula? Formula za ono sredstvo za čišćenje. Ti njega, nisi ti iz Rumunjske švercao samo sredstvo za čišćenje, nego formulu, jel? Koma, ti imaš odličan vid za jednog penzionera, ha? Daj. To je lova, Koma. Lova do krova. Daj, reci mi, Marko, mislim, najbolje da odeš odavde, nemoj smetati. Tek sam došao. Pa mislim, ljudi će misliti da nismo ozbiljni. Pa no, znaš kaj mali, mi ovdje delamo, ne? Pa nema nikog. Pa mislim, znam, ali šta, mislim, ako i neko naiđe, mislit će da nismo ozbiljni kad vidi klinca. A kaj uopće prodajete? Prodajemo sredstva za čišćenje. I to mi treba. Šta tebi? Da ma trebam skinuti modricu s koljena. Znaš kaj, sad samo nemoj pretjerivati. Gledaj, Markić, ajde, najbolje idi doma, ajde. Kje ste neki? Svima ću ispričati da ovo kaj prodajete niš ne valja. Znaš kaj mali, znaš kaj, sam se usudi, imali buš prosla s grofom, znaš? Onda neću niš reći. Ajde, bok. Ajde, bok. Evo, bok, stričak Ferdo, stričak Jura, karajte. Bog, Vikice. Čuj, prodajemo sredstva za čišćenje. Ajoj, šteta, a meni treba sredstvo za mrlje. Ma Viki, daj me slušaj. Klimaks i sve fleke su out. Ma zbilja. Pa da, pazi, ovako da vas primiš, samo malo, sorry, sorry. Čekaj, ti ja pokazam, daj ruku, gledaj, ovako malo našpricaš, ne? Daj, čekaj, onda tu malo s krpicom i viš, fleke nema. Nema. A ja baš imam fleku na ovoj svoj sretnoj haljini, a večeras imam spoj. Šta zbilja? I to na slijepo. Mada. Viki, a kaj će ti onda sredstvo za čišćenje, pa ništa ne bo vidjelo? Ma daj ti, kak ne kužiš, daj. Ma dajte vi to meni ipak, ha? Evo, nema problema. Može jedan. Evo, može, ovo. Hvala. Super. A jeste prodali već koji? Ne. Jesmo, evo, upravo sad. Aj, bok. Aj, bok. Bok, Viki. Jura, krenulo nam je, wow. Kje bomo bogati, bomo na pivo otišli. Čuj, grofe, daj reći, kak si Rumunima popalil tu formulu? Impresionirao sam njihovu šeficu marketinga. Je? Kaj ona voli suhomesnato. Da. Znaš li ti, Koma, koju ću ja lovu na ovoj formuli zaraditi? Ja se nadam više od Ecclestona na svojoj formuli. Slušaj me, Koma, daću ti jednu priliku da zapamtiš formulu. Kad? Evo sad, evo. Dobro. Grofe, da. A sad, jesi upamtio? Jesi? Aj sad zini i pojede ovaj papir. Kako to misliš? Fino. Pa da. Zini. Žvač, tako. Bok, cure. Ovo je moj sretan dan. Gdje je Branko? Otišao je na faks. Super. Gledajte što sam si kupila. Tadam. A što je to? Pa sredstvo za čišćenje mrlja. Još jedno, pa Viki, samo bacaš novac. Ne bacam, baš sam ga uljudno predala u ruke stričeku Ferdi. Komu? Striček Ferdo, pa znaš ga? Moj tata. Kakve veze moj tata ima s tim sredstvom za čišćenje? On ga prodaje. On ga prodaje, a gdje to? A u dućanu kod Lili sa stričekom Jurom. Ovo im ide prava bomba. Znaš kako se prodaje? Zbilja. I meni su prodali prvi. Cure, ja ne moram trošiti vrijeme, ja si moram ići našpricat haljinu. To vam odstranjuje najtvrdokoljnije mrlje sa zemlje. Ajmo. Super, onda malo našpricaj sebe, ha? 2 na x plus 7 na kvadrat minus... Dobar ti ovaj ručak, Koma. Šta to radiš? Niš. Daj ruku. Ispruži. Drugu. Ispruži. Šta je ovo, Komice, a? Prepisivao si formulu, a? Jo, nekak sam jako ogladnio. Dobro je, baš super što si ogladnio, baš super. Aj, zini. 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 Tako, Komice. Jesi sad gladan, Komice? Jok. Eto, aj sad razguli, aj. Hajvana.
Ideš van? O, kako oštrumno. Daj mi reci, kako si to, molim te, uspjela zaključiti, a? Moram spriječiti onog svog debilnog starog. Čemu? U tome da se blamira s tim sredstvima za čišćenje. Fakat od toga se više stvarno ne mre izblamirat. Ma, zmijurino. Iš mi izlo. Moj Pero, možda me zadnji put gledaš u ovakvom stanju. A jel, šta namjeravaš ostati u drugom stanju? Jako smiješno. Pero, ako sastanak moj prođe ovaj popodnevni tako dobro, bit ću stvarno bogat. A koliko? Bezobrazno. A šta sad, molim te, imaš u planu? Da te pitam, imaš ti formulu za ovu tvoju pivicu? Nemam pojma. Nemaš pojma. A ja imam formulu koja će me dovesti do bogatstva. A jela, kakvu? Formulu 1? Samo si ti zezaj mali, pa ćeš vidjeti kako oroz biber melje. A ja... Daj, Jura, daj. Stvarno. Tata! O, Sanjica, Bog. Bog. Šta je, Viki te poslala, ha? Sigurno je zadovoljna, ha? Da, ona je zadovoljna, ali ja sam bome jako nezadovoljna. Dobro, zašto? Zašto? Pa daj vas pogledaj, molim vas, tu se blamirate s tim sredstvima za čišćenje. Ma... Dobar dan, gospođo. Dan. Čujte kaj je ovo za flekice? Kak ne, da, ak imate fleku, samo špric, špric, špric i bang, tras, paf i mrlja nestaje. Super. Onda bom se to priušti. Da, znate kaj, ne bute zažalili. Ne bom. Ja se nadam. Izvolite novčake. Ja sam kasa. Znate kaj, vaše slatko ličeko me uverilo. Znate kaj, milostiva, imam jedan poklon za vas. Kaj? Wunderschön! Hvala puno. Bog. Bog. I dojdite nam opet. Aj sad, Sanjiće, reci, a ko se to blamira? Pa vas dvojica. Ne. Vidite kako. Daj, ne. Stari, skoro ti ga uvalo. Ide 2 na x. 2 na x, 2 na x, tako, plus 2 na x, plus 7 na kvadrat, 7 na kvadrat, 7 na kvadrat, tak, aha, 7 na kvadrat, kaj ono bilo, aha, da, 9 na entu, 9 na entu, 9 na entu, kaj nisam formulu rekao Brankiću, on bi sve zapamtil, ovak se ja mora učiti. Čekaj, kako ne vide, 9 na entu, 9 na entu, 9 na entu. To je sve, jel? Sve. Jeste sigurni, ja, Šior? Jeste sigurni da vam ne treba jedno sredstvo za čišćenje fleka? Ne treba. Ma treba vam, kad vam govorim da vam treba. Ne treba. Da. A vaša gospođa, a? Dobro je, hvala na pitanju. Doviđenja. Gospodine! Dođite malo. Treba tebi sredstvo za rast kose čelave glave. Gospodine, slušajte me pažljivo, imam jednu prekrasnu pravu stvar za vas. Znate, radi se o jednom čišćenju, genijalnom jednom sredstvu za čišćenje, znate. Ne, opet. Ne, pazite ovako, gledajte, ja vam mogu preporučiti ovo je sredstvo koje skida svaku fleku, recimo, s vašeg odjela, bez... Nemam fleke na odjelima. Pa dobro, mislim, nemate, ali recimo, na primjer, ako uzmemo vašu prekrasnu kravatu, ako je umočimo u utopljenu svinjsku mast, zadržimo malo sekundicu, dvije da ono upije, eto, vidite, sad imate fleku, jel tako? Ali ništa vi ne brinite iz jednostavnog razloga, jer Klimaks čisti sve. Jura, špricaj. Eto, tako malo protrljamo i... Maksimalno ga vam garantiram, samo da se posluši, fleke su out. Vi niste normalni. Ne, vi niste normalni, gospodine, iz jednostavnog razloga ako ne kupite Klimaks. Bela, moraš mi pomoći. Sa zadovoljstvom, Sanjice, a u čemu je problem? U tati. U Ferdi. Znam, ja se isto nekad čudim da mi je on otac. A što je sad smislio? Bela, on se totalno ponižava.
Reci mi nešto novo. A mislim, pazi ovo, on ti u dućanu prodaje nekakva glupa sredstva za čišćenje i to ne sam. Da pogodim, s Jurom. Ma, bingo. I naravno to nije bila njihova ideja. Da pogodim, Grofova. Ma, Bela, jesi ti kad bila na kviskoteci? A ne, samo uzmi ili ostavi. Ajme, Ferdo, jesi dobro? Ajme, meni, majko moja! Ajme, Ferdo moj! Pa daj, jesam, dobro sam, daj, molim te. Samo se prestani derat. Ja. Ali znaš da te taj čevac lepo potegnuo, znaš? Ma daj, Jura, znaš kaj, vidjel bi on... Isuse, vidjel bi on samo da nismo koji tu unutra u dućanu, nego, ne znam, u apoteci, odmah bi ga ja... Znate, ti normalan, pa si ga vidjel kak zgleda, bogati. Ma kak zgleda, zgleda ko... puši. Puši? Kaj je to puši? A dobro, nije važno. Mislim, ali znaš kak zgleda ko onaj tip sa onog sredstva za čišćenje, ne? Tak zgleda. Ma da, kaj bi tak zgleda, stari moj, ali ne ide mi u glavu. Mislim, zak je on mene uopće drvnul, zašto? Pa kaj si ti normalan? Pa kaj te, pa znaš kaj si ti njemu napravil, pa ti si njemu uništil tu kravatu. Daj, sad nemoj ti Jesi? pretjerivat, nema, pa či sam mu pošpricao jer si vidjel da mu je fleka maksimalno nestala. Je, ali znaš kaj mi se čini? Čini mi se da je tvoja maksimalno velika. Da, nema, Jure, kaj mislim, stari, pa možda ovaj klimaks i ovi iskida ovaj flek, daj pravi malo pošpricao. Pa Jure! Peće, stari moj, Jure, tovare, jedan! Znaš što? Ja isto mislim da Ferdo ne bi trebao pristajati na baš svaku Grofovu ideju. Da? Čekaj, znači pomoći ćeš mi da ga odgovorim od te glupe ideje? Pomoći. Idemo odmah tamo. A znaš da me baš zanima kako je to novo sredstvo za čišćenje? Baš sam se tu malo sklekala. Ajmo. Moraš biti ozbiljna. Šta to radiš, kuma? Ej, grofe, znaš onu svoju formulu? Znam. Ja ju ne znam. Nemoj mi samo reći da si ti isprobavao formulu, a? Očito jesam. Pa dobro, jesi ti normalan, majke ti. Očito nisam. O, živote, pa ja ću te ubiti, ja nemam druge. A gdje mi je sako? U tome je problem. Molim? Morao sam isprobati da li formula radi. Na mom sakovu si isprobavao radi li formula. A zašto? Pa morao sam vidjeti da li skida fleke. I sad, da ti velim, ne skida. Pa dobro, gdje je sad sako? Kamionu. Kakvom kamionu? Od gradske čistoće. Molim! Pa ja ću te ubit! Skroz ću te ubit! Angie, pogledaj moju haljinu. A neću odvrtne. Ma nije, daj pogledaj, nema više mrlje. Super, ono, bravo za tebe. A ti bi mogla pokazati malo više oduševljenja za mene, znaš? Vidjet ćemo ko će biti oduševljen kad se vrati sa spojaka na slijepo. Ko? Viki, ti uopće ne znaš ko je taj tip. Znam, napisam mi je sve u mailu. A možda je neki manijak. Misliš? Da. I kaj ako te odveze nakon večera autom negdje, skinete i divljački nasrne na tebe? Pa to bi bilo jako zanimljivo. Pa dobro, kuma, znaš li ti šta je bilo u tom sakovu, a? Šta? Formula sredstva za čišćenje. A kaj ne bilo u mojim ustima? Pa ti misliš da bi ja tebi tek tako otkrio formulu i to pravu, a? Je? A zakaj sam ja onda žderao na ove papire? Koma, kako god znaš, stvori mi sako ove sekunde. A kak da ga stvorim? Kako god znaš i umiješ, ne zanima me. Ali čovječe, otpeljala ga gradska čistoća. Slušaj me, Koma, ja poslije podne imam sastanak o kojem mi ovisi budućnost. A Boga mi i tvoja! Koma, čovječe. Clean Max, bang i čistoća nestaje. Clean Max, bang, tas, puf i mrlje nestaju. Ferdo, vidim našao si novi posao. Bela, Bog, zlato, znaš šta, nisam ti stigao reći.
A naravno da nisi kad se tu sramotiš cijelo jutro. Kaj, Bela, kaj bi se sramotili, ne? A da, imaš pravo, Jura, sramoti vas obojicu. Pa ne, pa čekaj, mislim, kuži, pa trebalo sam nešto poduzet, znaš, treba mi lova, mislim, nama treba. Meni trebaju mi novci. Osim toga, lova je lova, ne, nije važno sad otkud ona kaplje. Da, mogli ste onda postati muške kurve. Ma daj, Bela, ma nemoj sad tak pričat, kužiš. Ne, dragi moj tata, Bela je apsolutno u pravu. Mislim, ovaj posao stvarno nije za vas. Joj, Sanjić, nemoj sad još i ti, mislim, šta sad ja ne smijem ovdje prodavati i reklamirati ovoga sredstvo za čišćenje? Da, ne smiješ. A znaš zašto? Zato jer nisi kompetentan za to, eto. Dobra, a zakaj? Zato jer u životu ništa živo nisi učistio osim tanjura ispred sebe. Pa dobro, bar ga nije trebalo prati, ha? Ajde, reci. Pa sam bar prešparal na ovoga Klinke Magnusa, jer nisam kupiti. Benk. Halo, je li tamo gradska čistoća? Aha. Čujte, prosim vas lijepo, je li došel na odlagalište otpada onaj vaš kamion? Kako i, pa onaj zeleni, normalno, je. Imate i 150, ja. Onda ništa šteta, bum ja došel sam. Ajde, Dženja. Koma! Ja sam još uvijek gol. Pa onda se obuci, grof. Koma! Pod hitno mi treba sako. Ali još ga nisam nabavil, gazda. Ti nisi normalan, majke mi. Ja za sat i po imam sastanak gdje mi treba formula i sako. Trka odmah! Idem, gazda, idem. I bolje ti je da ideš. Divljak jedan. Međite jedan. Kužiš? Vidi cura. A što je? Čule ste za novo sredstvo, jel? Da, i to nažalost ništa dobro. A što je? Ne valja. A ne valja to što ga prodaju njih dvojica. Ma jel? A zašto ne valja? Evo, molim te, teta Lili, pa vidi ih, šta ovi tebi ne gledaju čudno. A Jura, normalan. A Ferdo, a ima i onu modricu, vidi. A znaš što, malo pudara tu i bit će sve to dobro. Ferdo, nisam te pitala otkud ti ta modrica? A da, gledaj, Zlato, zaboravila sam ti reći, kužiš, valjda zato jer ne osjećam je uopće. Da pogodim, još jedna zadovoljna mušterija. Bang. I mrlja nestaje. Čekaj, Bela, ti sigurno nisi bila na piskoteci. Da, gospodine Mariće, dolazim za sat vremena, da. I donosim formulu, naravno, da. Vidimo se onda u Zlatnom rogu, ajde, bog. Zlatni rog. Joj, ako mi Koma ne donese sako sa formulom, ja ću ga nabit na taj zlatni rog, majke. Daj malo, Jura, malo daj. Dobro. Super. Sad ću ti ja to, Belica, sredit, kužiš. Nego htio sam ti reći ovog je ovaj frajer mene puknul, kužiš. To uopće mi nije ne. Osim toga, nezadovoljne mušterije, kužiš, to, stari moj, to ti se događa, kužiš. To je taj rizik kojem smo mi tu izloženi, ne. To je sastavni dio našeg posla, stari moj. Ferdo, sad bomo se izložili, gle. Pošto? Vi. Poštovanje. Gospođo, recite, ne znam kome se obraćate, dvojica smo. Ovome grdome. No, kako? Ja. Gospođo, recite, vi ste nešto nezadovoljni? Fest sam nezadovoljna. Fest. A možete mi reći sa čime? S klimaksom. A tu vam mi ne moramo pomoći, znate, inače su... Kak se zove ovaj mali? Su tu negdje. Ulo. Čujte, vratite mi odmah moje novčake. Odmah. Ne. Gospođo draga, pazite, mi to ne radimo. Nažalost, ne. Ma nemojte. Novčake. Odmah. Ne, mi vam to ne radimo. Lijepo sam vam rekao, ne radimo. Ne radimo. Možete vi i na policiju ići, ali mi to ne radimo. Ferdo, molim te, vrati gospođi novce. Ma ne dolazi u obzir, molim lijepo. Tada ja se slažem, moraš gospođi vratiti novce. Novce, jasno, zvaću policiju. Dobro, onda molim, evo, izvolite, tu su vam vaši novci. Dajte, evo, to je to i zaboravimo priču i gotovo. Ne špricaj. Koliko je to? Koliko ste i dali? Tak se ispada. Joj, skoro sam zaboravila.
Joj, fuj. A evo vam i ovo. Znate kaj? To smrdi. Fuj. Znaš kaj ću ti reći, Jura? Gospođi fakat treba banana. Znaš kaj, od ovog klimaksa. Mislim da sam ću da je u banani. Ne, dečki. Fakat smrdi, čoveče, bac to. Fuj. Evo me, šefe, prekopal sam cijeli Jakuševac da ga nađem. Jel kasnim? Ne puno. Zaista? Samo 3 sata. Idiote, konju, kretenu, propastio si mi budućnost. Ma žal mi je, šefe. I treba da ti bude žao, Marić neće da čuje za mene. Pa čuj, šefe, možeš ovu formulu prodat nekom drugom, kužiš? A, kuži. Bog cure, bog Branko. A, evo našeg šišmiša. Ej, Viki, bog, a kako je prošao spoj na slijepo? A, ako baš želite znat, prekinuli smo. Kaj već? Pa zašto? Ja sam znao da to neće dobro završiti. Jel, znao si, onda si mi mogo reći, kaj ne?